Ima jedna stvar koju smo radili džipu što ja nisam neko jeci. Nemoj. Crko auto. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Mislim, zašto ovako izgledamo na tužno u početku videa? Zašto sam sinoć išao na trening? Ne znam da li ste znali, u suštini, kad treniraš ragbi imaš i teretanu na raspolaganju. Ja sam tamo sniman, sam htio da bude kao dobra montaža, pa slupam radim jednu vežbu, pa namestim široki kadar, pa naš uradim par puta, pa zoomiram malo, pa uradim par puta, pa namestim jedan drugi kadar, pa uradim par puta. Pa onda mi neko iz teretane kaže, ej, ne radiš baš dobro, nije ti dobra forma, pa onda još ja uradim par puta. Ja van kondicije sam uradio sve vežbe po 50 puta, sad se iskrivio, znači nije mi dobro. Uglavnom, trening bio brutal. Evo pogledajte to. Znači uvijek možete se prijaviti ako hoćete trenirati sa nama. Izostavio sam to da ima i teretana. Da ima i teretana prije treninga. Oco, evo montiran klip, nemoj skontam šta je ovdje zabolo. Ajde, dođi miš. Oh my f***ing god, oh my god, šta radiš tu? Šta ti radiš treningu? Treniram. Uvaj, ja što sam to pokazala? Znaš čije dupe? Ne želim znam, neću, nema me reći, neću moći pojelom očinu treningu. Ah, vreći crku sam. Znači, istroše se teretanja za ovdje da izdržim trening. Još nešto sam htio da dodam što nisam dodao u prošljim treninzima. Ako se sviđa koncept ovog treninga i svega, a lupam glupom je da dođete sami ili nemate nekog drugara ili drugaric kojeg biste nagovorili ide s vama na trening, dođite svejedno, sami. Znači, ja sam ovdje na neki način crna ovca. Opet, svi su mi ekipi baš prihvatili i to više nego dobro prihvatili, baš to ono osjećam ovdje bolje nego u mnogim ostalim okruženjima. Ako ste se bojali da ćete se uklopiti, uklopit ćete se baš i cool ovdje. Kad držim ovdje na zemlji, on malo se gica, ideš odavde na njemu, dalje si na njemu i tek onda ustaješ. Koliko sam ti težak? Dosta. Pa ni strašno, koliko sam ti zatim, mogu. Najbolji učenik. Najgori. Najgori je Stefan. On je došao sa 10 godina ragbija i ništa nije naučio kada je došao za 5 godina. Idem da odložim kameru i da izvadim svoju veštačku zemlju iz dupeta. Sad treninga neće snimati. No, sve me boli, ali fino je. Uvati se za laktove. Dobrodošli u sadašnjost od juče. Wow. Uporedam se šuvijek od treninga, a sada idem u žednik. Dugo nisam bili u žedniku. Dugo niste bili na ovom kanalu snimke žednika. Saki pravi žurku jer je kupio nova kola. Ja mi se spala. Uvali će biti jako razbuđen kako on vozio Saki ova kola. Rekao da nikome ne zna da vozi kola ako on nije suvozač. Ljudi, imam ozbiljan problem. Ozbiljan problem. Ako odete na moj history na internetu, znaš to, lik koji smije da pokaže history na internetu. Pogledajte ovo, sve su neki polovni automobili, ili YouTube, ili polovni automobili, ljudi navukao se jako na offroad. Sad gledam neke džipove, au. Jaoj, a nemamo para, sad su bukvalno platili popravku, što najgore od svega, imaš džipova koji su jeftiniji od naše popravke bili. Sad prvo trebamo finansijski da se popravimo, onda gledamo ćemo uzeti neki plac i kuću. I tek onda ja mudo radim što nijem džipa jer ne znam gdje bi ga parkirao da ga imam, sada. A gdje još svadba? Znači, što ima toliko stvari da se desi, ja već gledam o džipu, a džip nije ni blizu, a ja samo njemu gledam. Ja koji ništa ne znam u kolima, sad kad mi crkao auto, me je majs piče, popravio sam ti kurble, bunble, dunble,
Šafte, bamfte, dante, ja nijem pojem što se dešava. Ja jedan počet se zanimljava za kola, gdje ređa, da li se pregrejava i ne znam šta. Jako se snavio, jako mi se sidlo kad smo išli u peščaru i ne mudam opišem. Ja sam još našao neko off-road društvo, ono imam problem, imam ozbiljan problem, to ste da podelim sa vama. Uživit ću klipu. 4 minuta sam snimao ovaj uvod. A ova sam smorio, a? U Novom Sadu, rešavam neke papire, pravim pauzicu malo. Ajde naćem neku klopu za mene, tebe i Gocu. Pogledajte ljudi, Gocin outfit, ček. Pink Teams, designer bag, designer kimono i ostalo normalno. Kjer je propo, nosi kapu, brate, i neon majicu. Ajde, dečko, ti nije ništa bolje od Kjera. Evo nas ljudi sada u Subotici. U Subotici se dosta stvari promijenilo. Primjer, u centru je izgrađena nova fontana. Znači, imam ja kupilo mišiće, znači, ono, užasno sam lik. Idemo sad prvi put da vidimo, pa da vidite našu reakciju. To nema ništa. A samo ne prska, brate, to je neka ravna fontana, vidiš? Pa onako, okej. Okay. Ova bara na sredini. Evo, za sve koji dugo nisu bili u Subotici. Ovo je novo. Prska, viš da ima rupa, brate. Što će pa da kažem? U liži se. Ja, krenemo je voda. Vidimo šta će hlada uralje. Evo se ljudi u žedniku, znam da malo skačemo s lokacije na lokaciju. Istina sam jako umoran i ne mogu se potvrdim, ovaj vlog bude nam kao premium. Nemoj nam pojest hlada. Kakav si čankster, brate. Sve će pe hlad brži, brate. Pa da. Ali hlad brži, vrate. Vidi, inače, mi kad smo vozili po peščari džipa, malo smo ga uništili, a bio je farban prije mjesec dana. Nismo još vidjeli jecinu reakciju. Pogledajte ovo. Da, ovo su sve trajne ogrebotine koje smo... Jo. Da, ja sam naneo. Znači ti da prihvatiš neku krivicu? Ja nisam vozila, ja sam vozila samo po ravnom putu, to je to. Au, jeste, baš je loš. Gle, ovo, brate. Ovdje najviše, ne znam koliko se vidi na kameri, vidim se ja kako sam lep. Može. Pa bit će poliranje, a poliranje 150 evra, 300, ko zna. Pa ima novac, čast ćemo. Pa ima, brate. Uuu, brate, sad smo naš Gocu popravili za 230.000, ubit ću te, brate. Žiko Čanki postao, brate. Žiko, ti si postao Čanki boj. Ti je Žika, ti je boj. Ti je boj. Na Stubari kanala će biti moja prva reakcija na džip, ali evo sa Gocina prva reakcija na džip. Gocu, aj reaguj na džip. E, baš je dobar. A vidjeli smo takav džip ovaj po BG-u. Znaš šta mi se najviše sviđa unutra? Ne, više mi se sviđa unutra nego spolja. Mislim, dobar je spolja, ovaj prednji deo. Pogledajte ljudi, Saki uza džipa, Mazdu. Fin je, brate, znači lijep je auto. A svi znamo jec koje je najbolje auto. Stara Mazda. Ja sam mislio, ovaj je tvoj džip, brate. Jo. Znaš što, ovo je dobar auto, ali ne smiješ da ga ogreveš. Ne možeš ići nigde sa njim. Da je zanimljivo. Ja mogu nešto da vam kažem sada. Ajde. Vi svi meni niste ni do članaka. Ja imam dva auta. Ja sam za kraj osnovne dobila staru Mazdu. I sada sam dobila džipa. Druži, da može da se upali stara Mazda? Da, može! Dobro, izvini. Pošto sam ti ogrebao sve ovo, osim što ćete platiti popravku, ja sam odlučio da se odužim i da budem žrtva tvojeg jednog face paintinga. Ha! Inače, Jeca, kako se to Jeca zove taj projekat? 1.30. A radim jedan projekat na mom divnom Instagramu, možete da me zapratite na Jekili Pekili. Donja crta Pekili. Sa svaki dan ide novi make-up look. Juče je izašao prvi, danas ide drugi. E, da vidiš! Nemoj zezati. Jako dobro forum. Jel dobro forum? Jako dobro forum. Ljudi, ja ne znate šta propuštate, svi skočite na Jecin Instagram. Ne znam ako ljudi mogu skočiti na Instagrama. Ne znam, nije. Gocu, aj reaguj na džipa Jecinog. Ne znam, ovo mi je posao. Jes, hvala. Gle, gazde, što izbacio ruku, gle ga, dobar dan, gospodine. O, poštovanje. A će sad ti da biznisuješ, a Saki? Otiđi mi. Sad Jeca ima džipa, Saki ima džipa, ja jedin imam džipa. Ali ja hoću, kažeš mi kupi džipa. Pa kada ćeš mu ti kupiti? Aj sutra. Ajde. Može, a nisi rekao, ja ću kupi igračku. No, sad si mi pokvarila iznenađenje. Možda bi se iznenadio. Znači, Jeca je pristala kao oprosit će mi za ogrebotine, a ja i nisam rekao jednu stvar. Znaš koju stvar. A, nemoj to govoriti. Miš da ne kažem uopšte. Nemoj. Ima jedna stvar koju smo radili džipu što ja nisam rekao Jeci. Nemoj. Ostanem ti do kraja klipa da vidite da sam skupio hrabrost da je kažem. Pogod vidi taj klip, više ti niko nikad ne zove ta auto svoj. Ja ne znam god svoje video, će mi dosta ovaj čas. Pregledaj, jel dosta ovo sve? Oh my god! To je ovaj playbun.
Hell yeah! No! Hell yeah! Inače smo prešli 100.000 subscribera za 4 dana, ali nema već šta je došlo. Posle godina. Da. Another one bites the dust. Ili ima i jedan balkanski youtuber? Ovako. Za 4 play button. Aj kaži. Došli smo u taj segment gde se ja odužujem i jecim zato što sam joj uništio auto. Ovo sad emotivno sam joj se odužio. Zašto ne znam da pričam, brate? Odugujem! Kako se kaže to? Ako niste znali, Sićina će najveća tračara ikada. Kako si to prosipa, taj sa mnom? Četkaš mi obrve, a? Ne! Da, to si zaboravila! Ja, ovo mi je najbolji dan u životu, veće nije mi počeo, iako je 29. A on se saš pišu na glavu. Uuuu! Mislim, a ovo sad kao praviš plan, a? Ne. Hladaš? Oh my god, sore paleta. I da, zapravo mi je promes, ako uspem da izdržim 31 dana da ćemo otići u Sephora, da ću mi kupiti paletu. Koju ja hoću, bez obzira na cenu. Znači što neću uzeti onu hudinu od 9.500. Izgledam ko kiwi, seri, vrati. Ko da ovako sam jeo kiwi, zaboravio sam da vrati iz takvom istoriju. Šta? Gde se vidiš? Pa vidim nos, vidim kao da jedan kiwi, brate. Kad ti jedeš kiwi, majke ti! Nemoj pustit glavu! Jel moguće to to? Ja mislim da jeste. Ajde će goći da reaguje to. Oh my god, jako je dobro. Dajte mi gledalo. Oh my god, ja ću da šijeti. Daj vamo gledalo. Ajde, prvo kažem, svaka čast i jeci, ako se cimam oko svakog ovog andraka na sebi, ja bi ovo da moram da radim, ne znam, sve bi radio samo ne ovo, jako je naporno, teško je, slika jeci na platno, ako možeš, ako voliš ovo radi ovo, brat, namoče se živim. Ja jako volim. Zaboravila sam nešto, jao. Sada nije na brkojima, molim te. Usta. Te išlo, aj malo, jasno! Kao da ga neko bode nožem. Aj, ovo je malo. Pa šako je teško. Ovo meni kaže, daj mi četkicu da vidiš kako je, ovako me bode, ako ovi. Oooo, bro! Jako je dobro. Oooo, bro. Nemoj da umočiš. SIĆA! Šta je radio? Lik je ovako u boje! Mogla si mam naca jawline, brate, ne gledi crce. Zamerka je što bukvalno si napravila liniju do moje bubuljice i stale. Mola sam pekat bubuljicu, jedinu koju imam. Što mi nisi napravila velike obrve, brate, budem čankster s obrvama. U, iz daleka je baš bolesno. Ali nikada u životu još ne vradim. Najzagrljivije će biti skidanje. Tad ćemo staviti... Bako ću uzeti ovo, si izgrebem celo. Ajde, skidam. Znaš kada ti skidam, bit će zvana nedlju dana. Ne, ovo. Give me everything you got for this badass šminka. Konačno skidam ovo sa sebe. 2 sata mučenje živo. Sedenje i neko teko lica 2 sata. Ja bih sad ovako uzao izgreb od sebi, sebi cijelu facu. Najviše volim da crtam i da se slikam, a ubedljivo, ali ubedljivo. Ne voliš me da se... Najgora stvar je skidanje. Najgora? Znači ja otprilike potrošim, kad radim ovako kao brat i faca, ovakav stek ovih 300 komada, razumeš? Izvoli ovako. Reži, što si radim? Ispočeo. Sad ti se odluženic. Dobra, jesi. Crko auto. A, joj, jesi će me ubiti, znači. Još. Jel možeš ovo da me oprasi?